Što smo se mi okupili zapravo ovde večeras? Možemo da analiziramo fudbal od 70. godina kad ste vi postali trener. Naravno, pošto sam se ja naslušao priča mnogih o tome kako su oni bili veliki talenti Crvene zvezde. Ja znam za vas. Ja nisam bio. Ja nisam volao fudbal. Svi su igrali za tu zvezdu. Meni zvezda ništa nije dala, ali ja je najviše volim. Dinar jedan zvezda. Nisam je tražio. Nisam je tražio ni čak ni mesto. Vi niste uspeli kao igrač zbog vašeg burnog života, ali ste istovremeno nagovoreni da budete trener jer je mnogo ljudi... Na to pitanje ne mogu da vam odgovorim direktno. Znate zašto? Jer sam deda sada. I bilo bi mnogo nezgodno, a sluša moj unuka i ovo... A verovatno vi znate zbog čega je to. I kako ste se obreli u trenerskim vodama? I nagovorili me, ja nisam volio ni to. Da nije pokojnog Ćose, ja ne bi bio ništa, kakvi. Prvo je tero da idem u sudije. Ma kakvi sudije, kažem. Ja sam volao, bre. Meni je teško bilo da dođem na 3 treninga Zvezdina. Ja nisam ga voleo kao što treba da se voli fudbal. Da biste kao živjeli od toga, da biste ono... Da, i posle sam shvatio, te kao trener sam shvatio. I da nijednom svom igraču nisam dao da radi ono što sam ja radio, a ne mogu da vam kažem. A to je bilo dragoceno iskustvo? Da. Ne, mrzeo sam... Zato ste bili strogi, zato su vas se prošli namrgođeni uvek... Da, kaže, on sedi sa mnom i pije. Kako nema problema. To je tvoj problem, šta? I sutra mu kažem, 500 dinara pijem. Ako će piješ s trenerom, toliko košta, šta ti radim? Da. Međutim, to je sporedna stvar. Ja sam došao da kažem danas, šta god me pitate, ja neću da kažem oni znaju, nego to je uradio taj i taj. Recimo ovako.